Prvo što ću raditi, u jednom većem loncu istopit ću 2 kašike masti. Na zagrejanu mast ispržit ću kilogram šnicla. Šnicle ću pržiti po nekoliko minuta sa obe strane. Dok se šnicle prže, za to vreme iseckat ću 2 glavice crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću šnicle okrenuti na drugu stranu. Dok se šnicle prže sa druge strane, iseckat ću 4 čena belog luka. Isekla sam beli i crni luk i sada će mi trebati 1 komad slanine. Isekla sam komad slanine od 100 grama i sada ću je iseckati. Slanina je iseckana, meso sam propržila i sada ću ga izvaditi na tanjir. Na ovoj masnoći propržit ću crni i beli luk. Dodat ću i seckanu slaninicu i sve ću zajedno propržiti dok luk ne omekša. Propržila sam luk i slaninicu i dodat ću 2 lovorova lista. I malo bibera, njega dodajte po ukusu. Dodat ću 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike i sve ćemo to promešati. Sada ću dodati 2 kg kiselog kupusa ribanca. Ovo ću polako promešati i ovako ću ga dinstati 20 minuta. I ovako kiseo kupus ribanac pržite na nižoj temperaturi, otklopljeno uz povremeno mešanje. Evo, nakon 20 minuta krčkanja kako izgleda kupus i sada ću ga prebaciti u šerpu koja će da ide u rernu. Šerpu ću premazati sa mašću, dno i sa strane. Kupus ću preručiti u šerpu. Polovinu kupusa sam prebacila u šerpu. Sada ću odozgo poređati šnicle. Onda opet jedan deo kupusa. Stavit ću malo suvog mesa i odozgo ću sipati ostatak kupusa. I kupus ću preliti sa 500 ml vruće vode. Šerpu ću prekriti sa folijom gde je sa donje strane papir za pečenje. I sada odnosim kupus u zagrejanu rernu na 200 stepeni sat i po vremena. I evo, nakon sat i po vremena u rerni, podvarak je gotov. I sad ću skinuti foliju. I evo, pogledajte kako on izgleda. I sada podvarak vraćam u rernu na 220 stepeni da se zapeče još 15 minuta. I evo, podvarak je gotov i sada ćemo ga poslužiti.
I evo naš pravi zimski specijalitet je poslužen. Pogledajte kako fantastično izgleda, a još boljeg je ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Jednu glinenu posudu premazat ću sa mašću. Ovako dno i sa strane. Namazala sam sa mašću glinenu posudu i sada ću iseći kiseli kupus. Kupus ću iseći na krupnije komade. Evo ovako. Isekla sam kiseli kupus i sada ću poređati na dno glinene posude. Ovako poređamo jedan deo kupusa. Ovdje imam dimljenu butkicu i poređat ću preko prvog sloja kupusa. Dodat ću 2 lovorova lista, bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Onda opet idemo odozgo kupus. Dodat ću jednu kašiku svinjske masti, zatim ću poređati slaninicu. Dodat ću opet malo bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i sve ćemo zatvoriti sa kupusom. Odozgo stavljam kašiku svinjske masti, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i malo bibera. Zatim ću sipati pola litre hladne vode. Poklopit ću i stavljam u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni. Od momenta kada se rerna ugreje, krčkat ću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Kiseli kupus pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. Ovo je omiljeno jelo u Srbiji u zimskom periodu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 glavice crnog luka. Zatim ću isackati 2 čena belog luka.
i stopit ću kašiku masti. Na zagrejanoj masti propržit ću luk. Kad sam propržila luk, dodat ću kilogram mlevenog mesa i njega ću propržiti. Dok se meso prži, iseckat ću 100 grama slanine. Začinit ću meso, dodat ću kašičicu soli, kašičicu organskog suvog začina, bibera po ukusu i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. I sad ću sve ovo promešati. U proprženo meso dodat ću seckanu slaninu. Promešat ću i dodat ću 150 grama opranog pirinča. Promešat ću i propržit ću još 2 minuta. Fil sam pripremila. Ovdje imam glavicu kiselog kupusa i sada ću pripremiti listove. Ovako odvojite i očistite ovaj zadebljani deo. I tako ćemo uraditi svaki list. Evo, čistila sam listove kiselog kupusa i sada ćemo pripremiti posudu u kojoj ćemo kuvati sarmu. Posudu ću premazati sa mašću. Dno i sa strane. Na dno posude stavit ću listove kupusa. Birajte listove koji su već oštećeni ili manje koje nećete koristiti za zavijanje sarme. Uzet ću jedan list kupusa, stavit ću 2 kašike fila i zavit ćemo sarmu. Prebacite ovako listove sa strane i krenete da uvijate. Evo ovako. I stavite na dno dole posude. I tako ponavljate postupak dok ne utrošite sve listove. Ovdje imam suvo meso i sada ću ga poređati odozgo na prvi red sarme. I sada ću poređati drugi red sarme. Poređala sam sarmu i sada ću sipati vodu. Sipala sam vodu
I zatim ću prekriti sarmu sa listovima kupusa. Poklopit ću sarmu i nosim u rernu na 180 stepeni da se kuva 2 sata. S vremena na vreme ću proveravati da li treba da se dospe voda. I evo nakon sat vremena krčkanja da vidimo da li trebamo da sipamo vodu. I ovako proverite, pošto je i kupus pustio vodu, ali ja ću još malo dodati i to sipam vruću vodu. Poklopit ću i vraćam nazad u rernu još sat vremena i usput proveravajte da li ima vode, jer sarma ne sme da ostane nikako suva. I evo nakon 2 sata krčkanja sarma je gotova i sada ću skloniti ove gornje listove kupusa. I sada ćemo poslužiti našu sarmu da vidimo kako izgleda. Sarma je tradicionalno jelo koje se sprema u Srbiji i na Balkanu i najčešće se sprema zimi. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!